Lutajuća kamera je bila... Šta je bio? Šta je, ko je ovo bre? Jeban se maljac. Al si buljav. E, i onda smo mi pojurili kuće, znaš. Čekaj, mi smo trebali kod Jelene. Ko je bro? Ne znam, brate, trebalo je kuće nas da juri, a ne... A ne mi njega. Ali dobro, šta je? Wow, kakav flash, šta je, pretvorila su mačku. Čekaj, se, a pijan ili šta je ovo? Nemam pojma. Jel ovo isto ono malo pre? Evo ti miša, jedeš kompjuterske mišaje, ne? Sa sve kablove. Sa kablo, da. Mec. Ej bre, mi smo došli kod jedne mačke, tako? Da, neko dove. Mada i ova neka mazna. A dobro, crna je mačka. Dobre, voliš više crne ili plave, kako hoš? Pa, rič. Evo, tu je Jelena. Evo je naša domaćica. Naše dve domaćice. Dve smo. A ne, ovo je stvarno. Ja više ne znam gde smo, ni šta smo. Lutajuća kamera je sve zabeležila, znači. Ovdje na papiru. Šta imate da kažete za javnost? A kako te vi? A vi kako te? Moja majka je poznata estradna umetnica koja se ovim poslom bavi već dugi niz godina. I za sebe ima dosta dobrih i kvalitetnih hitova. Ja sam odrasla u jednom lepom malom mestu pored Kraljeva, to je jedno selo koje se zove Samajle. Odrasla sam sa bakom, tetom, sestrom. I mogu da kažem da sam imala jako lepo detinjstvo, iako su mi roditelji u nekim trenucima jako nedostajali. Moj tata je poznati kompozitor, pesnik, jednom reči još rekla bih kantautor. Iza sebe ima jako puno hitova, kao što su Snege opet Snežana, Dođi da ostarimo zajedno, S namerom dođuh u veliki grad, Šumadio, ko bi tebe ostavio. Ej, jel su i ovo roditelji, a? Da, pa jesu, ovaj svira, a ona peva iz ona. Moji roditelji su Goca Božinovska i Rade Vučković, naravno. Čajico. Ćao, tata. Pa evo, ja ne znam šta bih rekla, osim da imam divnu ćerku i da sam ponosna na nju. I na sve do sad što je uradila, mislim da nema srećnije majke od mene, naravno, što bi poželjela svakoj majci da ima uspešno dete, to nam je jedini cilj u životu. Jelena je, kao što sam rekla, divna devojčica, jedan teški, veliki emotivac, jedan veliki tremaroš, plašljivko, mamin. Uvek kad krene moja pesma, nisam te se nagledao, i ona je deo svih mojih pesama, sa tugom razmišljam o njoj, jer smo malo vremena posvetili njoj u njenom detinjstvu. Ali sada, kad je ona dostigla onaj vrh i mi se kao njeni roditelji jako radujemo, sa velikim simpatijama pratimo sve ono što ona radi. I nadam se da ćemo Gordana i ja nadognaditi onaj deo njenog djetinjstva koji nije bio tako loš, ali je Jelena uvek u znaku Gordana i u znaku mene. To se osjeća i u njenim pesmama i u njenim nastupima. Nisu mi teške skadarlijske noći. Isterao sam prošlost iz svog života. Vidim, mila moja, samo tvoje oči, u njima spava nežnost i lepota. Čovek sam i grešnik od pokajanja. Ko ptica lutam bez svoga jata, osudih i tebe da živiš sama, vetar mi polomi porodična vrata. Ljubi tajka, da ti život bude bajka. A tek što je bajka kad ljubi majka.